Ne pada sneg da pokrije breg, u nekim krajevima pada i da pokrije led. Požeški kraj i Kosjerić okovali su i sneg i ledena kiša. Ledena kiša nikako ne valja, tako da ovdje dosta snega palo i malo bolje samo da čiste puteve, mislim da će biti ok. Ne očiće nas mnogo, sneg veliki pao, ali je dobro je, čiste ljudi. Ledena kiša padala je tokom dana i u Kruševcu i to na snežni pokrivač debeo 20 cm. Pa nisam daleko išla, ali pretpostavljam da čiste. Čiste je zadovoljavajuće svakako, bar ovaj uži deo. Oprez je bio prvi zadatak prvog radnog dana u Topličkom okrugu. Saobraćajnih nezgoda je bilo, srećom, bez težih posljedica. Juče smo imali 3-4 sletanja, isto usled velike gužve i mnogo je klizav kolovoz. Naš apel je pre svega da ljudi u ovakvim uslovima koriste obavezno zimsku opremu, da prilagode pre svega brzinu uslovima i stanju puta. Snežni nanosi doneli su probleme i Nišlijama. Ka gradu se može, kroz grad teže. Juče je bilo katastrofa, danas se vidim radi, čisti se dosta, bar centar ovdje. Loše, stvarno loše vidim, mnogo neočišćeno. Nabacano je na trotoare dosta snega koji potiče od kolovoza. Trotoare čiste koliko vidim samo ovi vlasnici radnji lokala. Jagodinci se žale na prohodnost ulica, a u čačanskom kraju planinarenju po centru grada raduju se samo deca. Kako se snalazite po ovom snegu? Jedva. Veliki je sneg, nije očišćeno. Sad radimo si ne. Nemoguće je sve i očistiti, ali da, iznenadi baš uvek i svake godine. Dogovorili smo se na štabu da se angažuju i sredstva iz mesnih zajednica koje imaju meštani, da ćemo platiti gorivo koje se bude utrošilo, tako da se nadam da solidarnosti, da će se odazvati meštani, da će pomoći da se očiste putevi koji nisu u prioritetu za čišćenje. Sneg nije jedini problem Valjevčana. Tokom noći pukla im je i jedna od glavnih vodovodnih cevi. Ipak u gradu ima vode, a kvar će popraviti s lepšim vremenom. Požarevac je u lošijoj situaciji, vodu za piće nemaju mesecima, a zaledila je i ova u cisternama. Ma kako znamo i umem? Kupujemo vodu u marketima. U Beogradu su očišćene glavne ulice. Grad radi punim kapacitetom, poručuju iz štaba za vanredne situacije. Iako su putevi i vanredna situacija juče i danas ujedinjeni, ministri za puteve i vanredne situacije nisu. Ministar Velimir Ilić smatra da saobraćajnice juče nisu bile dobro očišćene. Ministarka za saobraćaj Zorana Mihajlović odgovara da zbog jakog vetra nije bilo moguće da putevi budu kompletno očišćeni, ali su bili prohodni, što se kaže svakog trenutka moglo i proveriti. Evo smo, znači, ova emisija, ovo izdanje uz jutarnju kafu počinje ovog trenutka. Vidjeli ste izveštaj kako to izgleda u Srbiji i kako je izgledalo u toku jučerašnjeg dana. I piše tamo lepo sve. Po gradovima smo se malo prošetali. Nigde nije baš onako kako bismo volili da bude kad je proleće u pitanju. Ali, Bože moj, to je dakle tako. I ima jedna ona misao koja kaže treba se svakom danu radovati. Bez obzira da li pada sneg, kiša, da li je maj mjesec ili decembar ili januar, sve jedno. Dakle, svaki dan Boži poklon od Boga i treba ga pametno nekako iskoristiti. I imam posebno zadovoljstvo i posebnu sreću, ako tako mogu da kažem, da se danas družimo samo sa jednim gostom, ali gost koji vredi za najmanje petoricu, ako bismo napravili čime se bavi i koje su opusi njegovog delovanja i... Sada već da vam kažem o kome se radi, gospodin Miloš Stojković je predsjednik koalicije raseljenih sa Kosova i Metohije. Tako je. Ne, Metohiju nećemo, kad ste vi u pitanju, sigurno nećemo izostaviti. Tako je, naravno. Nikada. Također, povjerenik manastira Hilandar i sada ja kažem, dobar dan, dobrodošli vi nama. Pomaže Bog. Bog vam pomogao i svima vama i nama. I koliko je sada ta pomoć Božja u ovom trenutku? Hajde da krenemo, vi ste rekli. Sve je u Božjim rukama. Dakle, sve je u Božjim rukama. Meni je drago da sam baš u susret najradosnijem hrišćanskom prazniku Božiću, dakle, rođenju Bogomladenca Hrista, baš dakle u susret tom velikom prazniku, gost vaše emisije. I eto, pričat ćemo u nastavku. Dakle, Božić je nešto što predstavlja najveću radost, jer bez rođenja ne bi bilo, dakle, ni vaskrsenja, a naš život ovdje na zemlji ima smisla jedino verovanjem u vaskrsenje. A ono počinje rođenjem, dakle, Bogomladenca Hrista. Hristos dolazi u svet
kao drugo lice Svete Trojice, kao dakle Sin Boži, da nam pokaže put kojim trebamo ići. Sve ono što su proroci u Starom Zavetu govorili, prorokovali da će se dogoditi, desilo se, dakle, u praksi, odelotvorilo se kroz Novi Zavet koji počinje rođenjem Gospoda Isusa Hrista, dakle, Božićem koji proslavljamo 7. januara za 2 dana, tako da i nama kao Srbima i svim građanima naše zemlje i onima koji su ga slavili 25. decembra i nama koji ga slavimo sada 7. januara, to treba da bude poruka ljubavi, jer Bog je ljubav. Poruka ljubavi, mira i da svi zajedno svoj život i svoj sistem vrednosti, dakle svoj put, temeljimo, trasiramo ka Hristu i u Hristu. Jedino tako ćemo biti uspešni, napredni i naravno naš život će imati potpuni smisao na taj način. Hvala vam na ovim uvodnim rečima i stvarno, evo malo smo to i pratili muzikom, baš hvala ovoj našoj režiji kako se setili lepo, pa eto. Vam prije ovako jedan bio. Naravno, naravno, zaista je prijatna vaša emisija koju inače i privatno pratim. Je tako? Tako, želim metoda i da vam Božić donese puno uspeha, još većeg napretka u vašoj emisiji i dosta dobrih gostiju i da uvek govore o istinskim i pravim vrednostima. Ono što je zaista meni drago, da kad gledam ovu emisiju, svako ima slobodu da iskaže svoje stavove. Svoje slobodne stavove. Ono što misli. I nikada nemate goste koji u nekom, bilo kom pogledu, u nekoj prevelikoj meri propagiraju vrednosti koje Srbiju guraju unazad. Tako da, To je neka vrsta obaveze. To je vrlo, vrlo važno, znate, jer Srbija treba da se ugleda na svoje slavne pretke, treba da se ugleda na Svetoga Savu, treba da se ugleda na slavne Nemanjić, treba da se ugleda na ono što nas čini i građanima ove zemlje i narodom, dakle srpskim. Ne treba primer našim mladima da budu tamo neki parovi, tamo neke gluposti, znate, nego treba da nam bude put, ponavljam, ovo je vrlo važna rečenica, trasiran Svetim Savom, Svetim Ocem Justinom Popovićem. Nedavno sam sa svojim prijateljima organizovali smo jednu anketu, znate, u jednoj školi, neću da pomenem školu koja je bila, i pitanje je bilo da li ste čuli za neka dela, koja dela Svetog Oca Justina Popovića, znate. A s druge strane, da li ste čuli za Jelenu Karleuš, znate, i šta ona to radi. Nažalost, veliki broj mladih je znao ono drugo, a ne ono prvo. Ono to prvo treba da bude, a to ne zavisi ni od vlasti. Od čega to zavisi? To ne zavisi ni od vlasti, ni od bilo koga. Dakle, to zavisi od samih nas, to zavisi od porodica, od vaspitanja, to zavisi od svakog od nas ponaosob. Da bi menjali Srbiju, mi prvo moramo da menjamo sami sebe. Dakle, svako od nas da se promeni, svako od nas da svoj put trasira ka pravim vrednostima. Ali vidite, i se izvinjam što sam malo sad mešam, ali te neke prave vrednosti treba neko ko ima moć, a moć su mediji, to znate u tom smislu. Tako je. Dakle, tu sada ni puška ni sablja ne pomaže, ali mediji mogu mnogo da budu britki i opasniji i od puške i od sablje, u tom smislu. Pa hajde sad ovako, ko je taj ko je na sebe uzeo svo breme i svu odgovornost da dozvoli uopšte da se ne postoji neko takve stvari emituju u vreme kad mogu i deca da gledaju, pa čak i u bilo koje vreme da se emituju, nije primereno. Znate kako, ne postoji neko ko može mene da natera da nešto gledam, pa makar i milion ljudi to gleda. To je ona suština. Ne postoji neko ko vas može naterati na nešto. Znate, zna se šta su obaveze, morate da radite, morate da zaradite, časno živite, ali niko vas ne može da natera da ostavite taj kanal, da ne promenite, da ne pogledate nešto drugo. Ono što treba da bude u Srbiji, i to bi bila eto i zaista jedna moja možda poruka neka koliko je to moguće, da što više imamo ovih tih programa
o nekim pravim vrednostima. Dakle, da naše televizije što više emituju, zašto ne bi imali seriju o Nemanjićima, na primjer. Umesto, zašto? Zašto? Pa, nema je. Eto, nema je, imaće je. Na pomolu je ta emisija, to je ta serija. Ali ja kažem, nedostaju nam ti programi koji zagovaraju, koji će biti alternativa onom zlu i onim nekim pogrešnim vrednostima koje se emituju. Ali kažem, neka u susret Božiću i onoj drugoj strani poželimo svako dobro. Svima, hvala Bogu. Svima i poželimo da se vrate Svetosavskom putu. Ajte sada vi. Odakle vi zovete? Dobar dan, izvolite. Halo, nešto, Zdravko, ovde sretna ti nova godina i svi praznici koji dolaze i koji su bili. Takođe, sad samo malo, ako mogu da zamolim da bi bolje čuo sagovornika, da tu muziku sad ugasimo. Tako je, hvala. Izvolite, Zdravko. Pa ništa, evo, hteo sam da pozdravim tebe i tvog gosta. I malo tim medijima. Pa mediji kreiraju sve u ovoj Srbiji. Evo, ja sad jutro čitam novine i na naslovnoj strani, znači svakih novina nema, koliko je poskupelo ovo danas ili ono, nego šta je, da li je stanija obukla gaće ili nije obukla gaće. Tako da, malo više to tih stvari treba po tim medijima da bude. I a imam ja reality program koji bi bio najgledaniji u celoj Srbiji. 6,5 miliona ljudi bi ga gledalo, garantujem. A to je? A to je da dovedete vi ili bilo koja televizija nekog ekonomistu lepo i da uzme porodicu kod sebe mesec dana i da vidimo kako će da preživi sa 25.000 dinara. To bi bio reality koji bi svi gledali i onda bismo gledali kako bi taj ekonomista sa toliko para izašao na kraj sa svojom porodicom. Je to to? Tako je, pošto Vučić kaže da može se živi sa 25.000 dinara. Dobro, dobro, to nije loša ideja. Evo, prepuštamo nekima ko može to da organizuje. Pa ću ja, eto, takav reality bi ja volio da gledam. Hvala, potpuno se slažem. To bi bilo zanimljivo. S tim što bi opet, naravno, zadirali tu neku privatnost. Ali dobro, shvatit ćemo ovo kao ideju, kao neku vrstu kritike, ako tako mogu da kažem, teško se ovo može realizovati svakako. I opet bi ušli neku priču oko zadiranja, neko vojerstvo, to je ništa drugo nego vojerizam, ako se to tako kaže. Znate kako, ali problem ne dolazi, ja često, slušaj, ne želeći politički sada nešto. Hvala gledalcu, ja se izvinjam, samo hvala Zdravko na uključenju. Nije problem, ja ću, kada govorimo sada o koaliciji raseljenih vama, obrazložiti, dakle, neke stvari. Nije problem u Aleksandru Vučiću. Znate, Aleksandar Vučić ovu zemlju nije opljačkao, Aleksandar Vučić nije vršio pljačkaške privatizacije u Srbiji, kojih je bilo od 2000-te na ovamo, koliko god želite. Sve što je radilo, sve je opljačkano. I ne može se preko noći, verujte mi, ne može, to je isto, imate problem i u Grčkoj takav problem. Znate, nije Cipras opljačkao Grčku. Opljačkali su je neki drugi i ne može se sada sve da Vučića na Vučića. Oni koji su najviše opljačkali ovu zemlju, oni koji su najviše, dakle, vlast, režim Borisa Tadića, a pre toga i režim dosmanlijski, dakle, dosovski režim, koji je uništio, da, vi ste imali cementare koje su se prodavale za 1 euro. Vi ste vrlo britki i oštri, meni se dopada što pričate otvoreno. I vi, naravno, i vi sada kažete, mislim, ne želeći da brani Vučića, ali konkretno, pošto sam sa Kosova i Metohije, Aleksandar Vučić je uradio mnogo dobrih stvari i za raseljene Srbe i uopšte, ako ništa drugo, bar se nešto pokrenulo. Znači, ne možete sve na njega. U redu je. Kažem, sigurno da može bolje, sigurno da nije sjajno, sigurno da može mnogo, mnogo bolje, ali nije on, pazite, opljačkao firme, nije on opljačkao... Pa imali smo 10 godina od 2000-te do 2012-te, Vučić nije bio na vlasti. 10 godina smo, dakle 12 godina pljačke, otimanja, apsolutno na svim nivoima. Ljudi su tražili promene, nadali su se boljem, ispalo je da je prosto da za vreme Miloševića jesmo imali ratove, jesmo imali progone, pokazuje se sada da su to kreirale velike sile. Dakle, sve su to oni osmislili kako bi našu zemlju rasparčali na delove, ali tada smo bar mogli nešto i da radimo, plaćala se struja često i na, znate, one
čekove, regres, ja sam tada bio manji, ne mogu toliko toga da se setim, ali znam da su mnogi ljudi radili, da nije bilo ovolikog, što se kaže, ovolike nezaposlenosti, tako da, ali nije sada kao Vučić. Što se sada zaboravilo ko je vršio pljačkačke privatizacije? Sada kada vidim one ljude iz režima Borisa Tadića da mi govore o demokratiji, da mi govore o pravdi, o pravu, o radnicima, znate, to je stvarno jedna moralna sramota. Oni koji su stajali iza pljačkaških privatizacija, sada su najveći dušebrižnici za radnike. Pustite malo da vidimo šta to premijer, dajte mu još malo, neka vidimo šta će da urde. Da Srbija bar malo bude pravednija, znate. Da Srbija ne postane delta. O tome se radi. Da Srbija bude malo pravednija, ja mislim, lično, ovo je moj stav, dakle lični, da je Srbija pravednija nego što je bila do 2012. godine. Naravno, ne moraju svi da se slože s tim. Ali pogledajte malo iza šta je bilo, znači, i vidjet ćete da je Srbija pravednija država i da se ipak nešto bar malo promenilo. Zavisi u kojoj sferi, ali ne, znate, ali se ipak nešto malo promenilo. Pa vidite, često ja uđem u neku vrstu, ajde da kažem, polemike sa gledalcima koji imaju drugačiji stav. Jer gledalci su postali nestrpljivi. Dakle, gledalci kažu, neki gledalci, ne svi, kažu, aman više, ja nema, evo, kao ovaj gospodin sa što se javio, Zdravko, kaže, da vidim ja onda kako može da se živi sa 25.000 dinara, što kaže premijer, a onda zaboravljamo u tom trenutku da bi možda bilo još gore ili mnogo gore, da možda ni tih 25.000 dinara ne bi bilo, da se nije došlo do nekih promjena. Ne, samo da vam kažem, 25.000 dinara nije uzrok, nego je posljedica nečega što se dešavalo. Znači 12 godina. 12 godina neko krade i sada vi dođete i treba za 3 godine, razumete, 3,5, da rešite sve ono što je kradeno 12 godina, sve ono što je opljačkano i to što je mudro pljačkano tako da sada ne možeš ni da nađeš. Pa i bahato i mudro i nemudro, ali pljačkano su bile. I onda imate ljude iz sada SDS-a ili Demokratske stranke, sada su se podelili i to su najveći dušebrižnici za Srbiju, znate, oni brinu o radnicima, a gde su brinu? Za njihovo vreme su se privatizovale te firme, cementare, razne, dakle sve firme u Srbiji su tada od 2000. pa do 2012. šta sve nije privatizovano. Zašto? Na osnovu kojih moralnih prava se sada javljaju? Pa eto, vidite, to je ta... To mi nije jasno sad. Vrsta bahatosti i ajde kažem i nekog nivoa svesti, ali ja bih volao da naši gledalci malo češće razmišljaju na način kako ste vi sada razmišljali. Samo realno, znači. Može uvek bolje, da se razumemo. Može mnogo bolje, znači uvek. Uvek može bolje i ovo što je urađeno verovatno nije dovoljno. Ali to je posljedica. 25.000 dinara, ponavljam, jako dobro pitanje. Jeste jedna posljedica onoga što se dešavalo 12 godina. Zamislite vi sada 12 godina nam neko pali kuće, zgrade, dajem samo primjer, uništava nešto što imate i onda vi dođete i treba imate 3 godine da sve to rešite. To je nemoguće. Dođe neko drugi, a onda ga vi prozivate, ja ne znam da spavam. Onda kaže, vi ste krivi. Vi si, ti si kriv. E, sad vi. Dobar dan, izvolite. Dakle, vi zovete. Dobar dan. Poštovanje. Dragan ovde, zovem se Dorčela. Dragane, izvolite. Nismo se čuli od prošle godine. Želim vam srećnu novu godinu, nastupajući Božić. Jako mi je drago i vašem gostu, to isto želim. Naravno. Jako mi je drago što ste ga doveli. Drago mi je, u vas znam i verujem, u vaše razmišljanje i ponašanje jednog smirenog čoveka i nekog laganog i optimističnog ponašanja. A mnogo mi je drago kad čujem da dovedete i gosta koji isto tako razmišlja i propagira tako nešto. Sve ovo što je rekao i za pljačkašku privatizaciju i za sistem nekoga ko je sve to radio do sada, on sada ponaša se da kritikuje ono što je on radio. E pa prema tome, onaj ko to ne vidi, on verovatno ne želi da vidi.
ja to davno primećujem. Taj Vučić, vidjet ćemo jednog dana šta će biti sa njim, odnosno šta će biti sa njegovim delima koje je uradio, odnosno i on i njegova partija. Ja se nadam iskreno boljem. Krenulo se sa mrtve tačke, pa da vidimo sad šta će biti dalje. To nam preostaje. Ja ulazim u neke duele sa nekim ljudima, meni dragim i bliskim, oko toga, ali kad vidim da su zagriženi, ja ućutim i kažem, neka ima vremena. E, sad ste rekli, imali ste šansu i javno ste rekli vaš stav, vaše razmišljenje o tome. Tu smo negde, ne kažem da je sve to identično, ali tu na dobrom smo tragu, aj tako da kažem, da na pravi način razmišljamo o tim problemima koji sada nisu mali. Ali toliko smo bili potonuli, evo ja živim u Rakovici, to ne krijem, i lokal sam patriota. U Rakovici, kada sam se doselio, kao da je bomba bačena, u bukvalnom smislu te reči, sve je razoreno, on je rekord, ono, ne možda pogledaš kako to izgledalo. Teško je to sad pokrenuti, a neko je to razvalio, neko je to prodao za bud zašto, neko je taj koji je kupio, je prodao to gvožđe, te mašine za njega gvožđe, u bud zašto, ljudi ostali bez posla, 25.000 ljudi je ostalo bez posla. Za to ne mogu da kažem da je Vučić kriv, niti ovaj naš gost, niti vi, a sad to treba nekako da se sve pokrene. Jako je teško i jako je naporno i treba imati strpljenja u svakom smislu. Ali da se krenalo, živio sam sve dok da jeste i znaš šta tamo ljudi rade da bi nekako to sve oživeli. Dakle, jednog mrtvaca da probudite, jako je teško. Hvala puno u svakom slučaju što ste javili. E sad dajmo malo da vas upoznamo. Brate Miloše, mnogo vam hvala što došli, zato ova ruka sada možda... Velika mi je čast i zaista da u susret najradosnijem prazniku pričamo mirno, otvoreno. Mirno, potpuno. O svemu, da ako Bog da, da budemo jedinstveniji, da budemo... Kako je vaš taj životni put izgledao? Kako ste se obreli u Grčkoj? Kako ste se odlučili da studirate teologiju? Ajde da podelimo to. Pazite, ovaj ovde se zove, neću da ga mnogo kvrcam, pokvarit će sad, ne valja pokvaren sad. Ali pre nego što krenete u tu priču, naši gledalci nekako imaju prednost. U svakom smislu, još neko naravno, se javlja. Svakom. Ajde da se vi javite, pa ćemo onda dozvoliti našem gostu da kaže eto tu neku svoju životnu priču, da krenemo odatle. Izvolite, odakle vi zovete? Dobro jutro, poštovani iz Beograda, zovem Mihajlo, pored telefona. Dobar dan, izvolite. Praznici, novogodišnji, božićni, predstavljajući u miru i veselje da ga proslavimo. Naravno, čujem prethodno par slušalaca iza mene, su uglavnom pričali o politici, a čovjek iz Hilandara, kako je vaša organizatorka rekla, tako? Pa ne, ja sam samo poverenik Hilandara, dakle pričat ćemo o tome tačno što znači, da. Sada govorimo i o koaliciji, pričamo i o politici, o životu, o svemu. Pričamo o životu, nije to politika u nekom smislu. Imam par pitanja, bit ću slučaj kratak, pošto imate... Ajte. Naravno. Evo, ako bit ću, ko novine Blic. Elem, flash. Da li treba, pošto je polemika se javila od kraja prošle godine, da se vrati veronauka u školi? Veronauka. Jedan. Po dva. Evo, video sam jutro za čišćenje snegova i svih ostalih što poziva gradonačelnik i što je spomenuo gospodine Vulina i tu kandidaturu između ostalog. A nije zaboravio da je gospodin Vučić, naš sadašnji premijer, bio isto u vlasti. Nije bio koalicija dosta ceo vreme, 14 godina na vlasti. Bio je ministar informisanja koji je bio najgore u 2004. godine, ako se sećate. Sada kritikujete Vučića, tako je, sam dobro shvatio? Pa između ostalog. Nije sve vreme bila koalicija dosta vlasti. I onda sad, šta je poenta ove priče? Poenta je priča, na primjer, evo, što ne bi narodni poslanici mogli da čiste sneg, nego sebe... I ja sam za to. Evo, piše, poslanice čiste sneg. Da, nego primu 1000 evra. Da, čiste. Nego zovemo ove socijalne slučaje da čiste sneg. E, ajmo treće pitanje. Jel ima? Ima, to je to. Pa dobro, sad ćemo da malo pričamo o tome. Hvala puno što ste zvali. Tako dobro, prijatno. Hvala puno. Ajmo što se tiče kritika, ja nisam advokat ničiji, ponajmanje premijerov, ali nekako
Hajde dozvolimo ljudima da, da odrastaju. Hajde dozvolimo ljudima da imaju pravo na promenu. Da imaju promenu... Ne, veste, koliko ja znam, sada ponovo kažem da ne politizujemo do kraja emisiju, jer nije to zaista, pa nije to nije ideja, namera. Da. Dakle, 2004. Vučić nije bio ministar, bio je do 99. godine u vlasti, do 2000. kada su bili u vlasti Srpska radikalna stranka i Socijalistička partija Srbije. Dakle, 2004. godine Vučić nije bio ni ministar, bio je narodni poslanik, koliko znam, Srpske radikalne stranke. Pa sam i kažem. Prosto to je to. Znate, do 2000. Ja vam kažem, ja samo pravim paralelu na period do 2000-te i od 2000-te do 2012-te, kada je Vučić došao prvi put na vlast, od 2000-te do 2012-te, oni su bili opozicija. Znate, dakle, bili su prvo Srpska radikalna stranka, onda SNS, da ne ulazimo u te priče, ali nisu bili vlast. Od 2000-te do 2012-te su izvršene sve privatizacije. Dajte mi vi, koji su to radnici ostali bez posla 98. 7. 6. Koje su to privatizacije bile u ovolikoj meri pljačkaške i uništavajuće za narod? Nije ih bilo. Pa nije. Živelo se na jedan način. Ljudi su radili, išli na posao. Čoveče, zamislite vi kad čovjek u 50 godina sada ostane na ulici. Pa do sada, koliko, ja izuzetno puno pratim i čitam o tome. Do sada, pomenu neko Vulina, pazite, do sada nije bilo ni socijalnih programa za tih radnika. Sada bar Vulin nije smanjio ni jedno. Pratim u odnosu na Grčku te situacije, pa vam kažem. Aleksandar Vulin, ministar za socijalnu politiku, znači, nije smanjio i ova vlada, nisu smanjili ni za jedan cent socijalna davanja u Srbiji. Svuda su i u Grčkoj su smanjena socijalna davanja. Ovde, dakle, ni jedno socijalno davanje. Dakle, da sve majke imaju porodiljski dodatak, dečiji dodatak, apsolutna socijalna, dakle, da svi ugroženi mogu koliko toliko da se osete da su malo, da žive u jednom pravednijem društvu. Socijalna davanja nisu smanjena. Radnici su dobili otpremnine, do sada su bili na ulici, nisu imali ni toga. Dakle, da molim vas da dalje ne dužimo oko toga, da ne dužimo. Ali nemojte da mislite, malo je cinično, malo je nepravedno da sada mislite da neko može, da je neko kriv za ono što je 12 godina rađeno. I više od toga. I više od 12 godina. Tako. Rađeno i sad je tu neko kriv i sad to mora da ispravlja neko. Treba da ispravlja, ali nemojte da se javljaju oni koji su to prouzrokovali, koji su 12 godina učestvovali u toj istoj vlasti na različite načine, u raznim oblicima i da sada oni govore kako je nešto nepravedno i kako su neki radnici obespravljeni i pokradeni, a gde su bili dok je to za njihovo vreme rađeno. Znate, to je cinično. Neka pogledaju sebe u ogledalo. Neka pomisle samo na majke koje su ostale bez posla, na tu dečicu. Neka pomisle ko je kriv. Da li je kriv neko ko je tek došao da ispravlja ili neko ko je to prouzrokovao. Znate, kad odete kod lekara, lekar leči bolest, ali uvek bolest je posledica nečega gde ste se prehladili ili razboleli. Znači, lekar traži uzrok bolesti i onda tu može posledicu... Može da leči tako je. Šta kažete vi za ovu ideju? Ja mislim da bi to bila svetska senzacija. Da se 250 naših poslanika uvati za 250 lopata i da počiste sneg ispred Skupštine. To je divna ideja. Evo, absolutno. Pozdravljamo gospodina sad koji se javio i koji je rekao tu. I ne samo poslanici, neka očiste i ministri. Pa i ministri, ba. Ministri, pa ne, odmijeno sad. Moćnici, znate, neka daju odbornici, primer. Odbornici gradskih skupština, neka to zaista jedna bude, akcija. Što se kaže, jedna akcija svesrpska za sve građane u celoj Srbiji. To je zaista jedna divna ideja, ali eto, treba... Znate kako, ne treba čekati da sada sve predlože oni. I mi smo tu, mi glasamo za njih. Ajte da Bravo. Mi budemo kreativni. Evo, pa dali gospodin ideju, mi ga podržavamo, je tako? Naravno, apsolutno. Ajde, apsolutno. Evo, ja ću se priključiti isto. Evo, ruka još jednom. Mi ćemo za lopatu. Eto. Pa makar jedan hupser, onaj, da ga maknemo. E, ali ne da bacamo na ulicu. Joj, da to gledam isto. Ljudi čiste sneg tako što bacaju nazad na ulicu. Pa nije to, ničemu ne služi. Ajmo ovako.
Pitanje veronauke, kratko samo, kako gledate na to? To je bilo pitanje takođe. Veronauka, ne samo po mom mišljenju, ne samo da treba da ostane dakle, u školama kao predmet, nego bi trebalo, po mom ličnom mišljenju, da se uvede i kao obavezan predmet. Dakle, svako ono u šta veruje, predstavnici islama da imaju veronauku, dakle, svi predstavnici Rimokatoličke crkve svoju, također, veronauka. Znate kako, građansko vaspitanje. Deca treba da uče u kući, od svojih roditelja. To da li ćete se nekome javiti na ulici, da li ćete ustati u autobusu. Kućno vaspitanje, dakle, tako je, bravo. To je porodično vaspitanje. To je građansko vaspitanje. A vaspitanje vere treba svako od nas, bez obzira da li veruje manje ili više, treba da zna. Gde su nam koreni, zašto smo pravoslavni, svako u islamu koji voli islam, dakle naši građani, treba da nauči zašto je on tu, gde je, šta je. Dakle, vera je nešto, svaka vera, Bog je ljubav, dakle nema, pravi musliman nikada neće da propagira terorizam, pravi pravoslavac nikada neće, razumete. Znači, veronauka treba da ostane kao jedan od stubova na tome putu ka istinskim vrednostima za našu decu, samim tim i za naše građane. Ona je jedan veoma bitan segment, jedan od najbitnijih segmenata našega društva. Crkve i vera treba da nam da pomognu ljudima u tom uspostavljanju ljubavi, razumevanja, poštovanja. Znate, to je put. Svaki put Boga u suštini, to je poruka, dakle, Bog je ljubav. Zato je veronauka vrlo važna, nju ne treba ni ukidati, nju samo treba pospešiti još više i još jače. Naravno, koliko pravoslavnu, toliko i svi drugi, kako se oni osjećaju tradicionalne, osim sekti, naravno, protiv verskih sekti se treba maksimalno boriti, a građansko vaspitanje je vaspitanje u porodici, prema komšijama, prema prijateljima. Treba razdvojiti te znate, ali veronauka će samo pospešiti i to građansko vaspitanje. Jer ako neko nauči da je Bog ljubav, onda on neće mrzeti, onda on neće znači, mrzeti nekoga zato što je druge vere, druge nacije, nego će mu pokazati ljubav. Znate. Ne treba propagirati razvrat, jer, na primjer, homoseksualci, sada evo, da damo i taj primjer, njih ne treba maltretirati, njih ne treba tući, ali oni nemaju pravo da šetaju, znate. Znači, i time krše javni moral, krše, vređaju veliku većinu građana svih nacija, svih narodnosti koji to ne žele. Znate, ono šta radite vi u vaša četiri zida, to je vaše pravo i ne treba niko nikad da vas zbog toga tuče, maltretira ili nešto. Ali ne možete vi, znate kako, ne možete da šetate. Znači, to treba da veronauka uči decu. Dakle, da poštujemo različitosti, apsolutno, ali da znamo da ne tučemo, da ne budemo nasilni ni prema kome, ali da znamo da neke stvari nisu prirodne, nisu normalne i da prosto se sažalimo sa tim ljudima, da ih pozovemo da se leče, to je bolest. Da ih pozovemo na lečenje, da ih pozovemo da to što rade, rade u svoja četiri zida. Dakle, to su sve ono neke stvari koje veronauka, kažem, svaka na svoj način, svaka veroispovest treba da doprinese, da i mislim da nikakve štete ne možemo imati od veronauke, nego samo koristi, za napredak, za dobrobit našeg društva i za širenje i ljubavi i suživota i svega onoga što iz toga proizilazi. Ja predlažem da sad pogledamo izveštaj Automoto Saveza Srbije. Pitanje je postavljeno. Znači, voleo bih da nam ispričate taj vaš životni put, kako je to sve teklo i išlo, ali hajmo sada da pogledamo kako je to stanje na ovim našim srpskim putevima. Pa se vraćamo u studio. Naravno ste dobrodošli. Slobodno pozovite naš broj. Pokušat ćemo da vas uključimo kada budete dobili eto, priliku da nešto pitate. Pitajte. Eto, vidite na kojim osnovama mi ovdje pričamo i razmišljamo. Uz naravno opasku da naš gost ovdje i vaš gost tamo gdje god da ste u belom svetu, ova se emisija gleda globalno, gospodine Miloše, tako da znate da eto, moguće da se neko javi čak iz daleke Australije. Svi ste dobrodošli. A sada Automoto Savez Srbije.
Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Sneg koji u toku jučerašnjeg dana pada uslovio je otežano obavljanje saobraćaja na svim putnim pravcima u našoj zemlji. Ovakve vremenski uslovi mogu dovesti do većeg broja saobraćajnih nezgoda, a posebno budite oprezni na kritičnim deonicama poput mostova, nadvožnjaka, podvožnjaka i tunela. Prema informacijama koje smo dobili iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirana je 91 saobraćajna nezgoda, 26 lica je teže i lakše povređeno, nažalost jedna osoba izgubila život. Na smanjenu vidljivost zbog magle i sumaglice vozači mogu računati na području Kopaonika, Crnog vrha, Valjeva, Kragujevca i Vranja, pa apelujemo na veći oprez u vožnji. Kako navode iz zimske službe javnog preduzeća Putevi Srbije, putevi prvog i drugog reda su prohodni, mestimično vlažni sa snegom u raskvašenom stanju do 5 cm. Kamionima sa prikolicom i šleperima zabranjen je saobraćaj na svim prilazima Kopaoniku, preko Debelog i Kameničkog brda, kao i preko Divčibara. Zato ovom prilikom upozoravamo vozače i podsjećamo ih da mokri ili snegom i ledom prekriveni kolovozi u velikoj meri povećavaju zaustavni put vozila, smanjuju njegovu stabilnost i zahtevaju pažljivo upravljanje vozilom. Zbog snežnih padavina, pojačanog vetra, snega na kolovozu i pojačanog saobraćaja dolazi do čestih zastoja na putevima, a vozače očekuje na pojedinim deonicama i usporena vožnja. Saobraćaj na početku radne nedelje ovog jutra umerenog intenziteta i odvija se bez većih zastoja. Trenutno je umeren i na graničnim prelazima, gde su zadržavanja za putnička vozila za razliku od jučerašnjeg dana od 15 do 20 minuta, a na naplatnim rampama prolazi se bez dužih čekanja. Podsećamo vozače da u ovakvim uslovima obezbede dovoljnu količinu goriva koja će im biti neophodna, jer su u ovakvim uslovima česti zastoj i prekidi u saobraćaju. I još jednom napominjemo da je korišćenje zimske opreme obavezno, a ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi naravno svim vozačima želimo srećan put. I kako ide ta priča? Postavio sam pitanje pre ovoga, naravno ja da čekam da čujem, ja neke stvari naravno znam, pripremao sam se malo za sve ovo, ali da čujemo kako ste se obrali u Grčkoj, kako ste se odlučili uopšte za teologiju? Pa eto, ja sam inače sa Kosova i Metohije, dakle poreklom i Vitina, moju porodicu iz opštine Vitina. Opština Vitina je inače najstradalnija opština na prostoru Kosova i Metohije. Jedna enklava koja sada ima u svome sastavu 4 srpska sela i same Vitine su gotovo svi proterani. I prosto zato što se nalazi na granici sa Makedonijom. I kada su albanske horde albanskih terorista i ekstremista ulazile na prostoru Kosova i Metohije da kolju, proteruju i ubijaju Srbe, onda su prosto, tu im je bio štab, s Makedonije su ulazili i prosto je, verujte, prema broju stanovnika, opština Vitina ima najveći broj kidnapovanih, ubijenih, postradalih Srba, srazmerno, naravno, ponavljam, broju stanovnika. I tako su proterali 2000. godine moju porodicu, 99. pa 2000. To su bile velike borbe, tada opstati, znate, i onda sam ja blagoslovom tadašnjeg episkopa Raško-Prizrenskog gospodina Artemija. Od malena sam imao želju da posvetim život nekim teološkim studijama, učenju. To je strašno interesantno. Ali samo je vrlo važno da se zna, ne mora da znači, znate, ljudi to često mešaju. Biti teolog ne mora da znači da morate biti i svešteno lice, dakle sveštenik. Imate mnogo teologa koji su profesori istorije, koji su književnici, pisci. Dakle, nije biti teolog, nije jednako pod svaku cenu biti i sveštenik. Svako od nas ima neku svoju misiju na jedan način koji se blagoslovi. Dakle, tako da, ja sam onda upisao tada bogosloviju. Međutim, pošto je, vi znate da je u Prizrenu bogoslovija tada bila spaljena, zatvorena i dolazi, tada je u Grčkoj postojala, postoji i sada, međunarodna svepravoslavna crkvena gimnazija. I ona okuplja, to je vrlo zanimljiva priča, ona okuplja decu iz čitavog sveta. Dakle, i tu oni uče grčki jezik, uče, pošto smo od Grka dakle, dobili pravoslavlje, uče starogrčki, uče ono što pravoslavno predanje, bukvalno iz izvora pravih tih. Tako da sam ja, tada je stigao poziv vladike Artemiju, kao nadležnom vladike Raško-Prizrenskom, da jedan broj, dakle trojica
učenika, odu tamo. I eto tako, ovaj je mene vladika Artemije odabrao da ja budem jedan od te trojice. Tako sam se obreo u Grčkoj, u Kilkisu i završio Međunarodnu svepravoslavnu crkvenu gimnaziju. Onda nadalje fakultet, teološki fakultet u Solunu, onda dalje, dakle, također sam i magistrirao, dakle idemo dalje, daće Bog da se kaže, daće Bog. Tako da ovaj, to je to, a duhovnu brigu tada u to vreme je o nama preuzeo manastir Hilandar, hilandarski monasi. Tako idemo ka pošto, Hilandaru. Eto, tako da prosto, eto, to je taj neki put. A kako me je odabrao vladika Artemije, to je vrlo zanimljiva priča. Kada smo proterani, dakle, 2000. godine sa svojim vršnjacima, koji su također proterani, čije su kuće zapaljene, uništene. Znate, bilo je vrlo teško u tom periodu, sećam se krsnih slava. Znate, dođe krsna slava, a roditelji prvo plaču, pa onda nastave da slave. To je to stradanje koje smo, sećam se prvog dana u školi, ono, dođeš, a nikoga ne poznaješ. Pa onda kažu, evo, kaže, imamo izbeglicu sa Kosova i Metohije, to su bili o tim trenucima, nažalost, mediji nisu govorili. Kako je doći, ostaviti svoje drugove, znate, ostaviti svoju kuću. Sjećam se da je moj otac, kada su nam kuću provalili šiptari i opljačkali, prvo na šta je nagazio je bila igračka naša. Znate, samo smo ikonu slavsku iz kuće izneli, svetog arhidijakona Stefana, i došli. Tada se moja porodica doselila u Paraćin. I, znate, dođete u školu, a nikoga ne znate, ne možete, kaže, ni da slavu proslavite kako treba. Ne, znate, i onda smo mi tada sa svojim vršnjacima, znate, iz raznih krajeva Kosova i Metohije, svi smo se upisali u škole neke, tada bili osmi razred, i mi smo rešili da osnujemo prvo udruženje, dakle, sami verujete, to je u istoriji Srbije prvo udruženje dece sa Kosova i Metohije raseljene. Bili smo maloletni, stariji maloletnici, kako to se sada zove. Tada nije zakon omogućavao da mi to i registrujemo, ali čim smo postali punoletni, mi smo to i registrovali. Ali smo organizovali prvi skup u Beogradu. Krenuli smo neki pešaka, neki, verujte, to je bilo organizovano, prvi skup u Beogradu na Trgu Republike, ovaj, gde smo te proterane i raseljene dece, gde smo objavili to konstituisanje tog udruženja dece raseljene sa Kosova i Metohije. I tu smo tražili pravdu, tražili smo na vekovna ognjišta, još je sve bilo sveže. Znate, tražili smo da i od međunarodne zajednice, dakle, da skrenemo pažnju na naše stradanje, na suze naših roditelja, na suze onih majki čiji su sinovi ubijani. Znate, u Vitini, u mojoj Vitini, odakle sam ja, to Srbija treba da zna, je stradalo prvo dete na Kosovu i Metohiji. Ubijen je Saša Dodić, on je bio dete, i ubijen je samo zato što je ispred škole igrao košarku. Došli su, dakle, šiptarski teroristi, pucali, dvoje dece je ranjeno, on je ubijen. U Vitini, i dan danas ona živi, nažalost, u tuzi i bolu, je prvo silovanje i prva žrtva, dakle, ubili su Dragana Pešića. Prvo su ga ubili, a onda su silovali Albanci, njegovu majku, vezali je u dvorištu, silovali je, molim vas, u pored leša mrtvog sina. Dakle, mi smo sve to doživljavali, sve to na neki način se saživljavali sa time dok smo bili dole, i mi smo napravili, organizovali taj prvi skup u Beogradu raseljene dece. Tražili smo pravdu, da ukažemo na naše stradanje, i pozvali smo sve javne ličnosti da dođu i da nas podrže. U to vreme, tada, po toj hladnoći na Trgu Republike, došla je jedino gospođa Olivera Katarina, jedna velika Srpkinja i Srpska, na koju sam ponosan, na to prijateljstvo. Dakle, samo je ona došla, i došao je tada Aleksandar Vučić, sadašnji premijer, sa svojim sinom, Danilom.
Dakle, i mi to nećemo zaboraviti. Vidim da niste zaboravili. Tako. I ja to nikad, dakle, mi to došlo i oni po hladnoći su nas, znači, su se bar solidarisali sa nama. Tako da, zaista, ovaj, to je činjenica. Tako je to udruženje nastalo. Udruženje. Tako je. I onda je vladika Artemije također posmatrao taj skup i znao je da ja želim u bogosloviju. I onda me je pozvao na prijemni ispit, položio sam prijemni, bio sam jedan od najboljih na prijemnom ispitu i tako je eto ukazalo da se u jednoj pravoslavnoj zemlji svedoči stradanje Srba sa Kosova i Metohije, eto da ja budem jedan od tih učenika. Tako sam ja upisao tu školu, tako sam eto odabran i eto do danas kada evo i ova koalicija raseljenih je nastala, pripala je čast baš našem udruženju da da predsjednika koalicije, da nastavimo tu borbu, eto, da se naš glas i dalje čuje. Grci su dobri. Pazite, Grci su pogotovo prema Kosovu i Metohiji. Znate, imali su veliku ljubav, iskazali prema Srbima, veliku solidarnost. Verujte, toliku ljubav nigde nisam doživeo, ovaj, u retko gde sam doživeo takvo razumevanje i ljubav kada je u pitanju Kosovo i Metohija. Dakle, oni su ljudi, mi smo slični, prvo na sveže pravoslavlje koje smo, dakle, od Bizantije dobili. Njih, tako je, od Kirila i Metodija koji su, a onda je Sveti Sava, taj duh pravoslavlja, on je naš rodonačelnik, i po pitanju roda i po pitanju vere, znate. Bez Svetog Save, ko zna gdje bismo sada bili. Onda su oni također stradali, imali ratove. Dakle, znaju oni kako stradali su i od Turaka, stradali su, vezuje nas i to stradanje. Zaista su pokazali veliko razumevanje. Grčka se, nažalost, sada nalazi također u velikim problemima. Oni su pod velikim pritiscima. Znate, imao sam priliku da upoznam i sadašnjeg za vreme studija. To je posebna priča, to ćemo posebno pričati. Dakle, i gospodina Ciprasa, naravno, pričat ćemo o tome. Grci su, dakle, pokazali veliku solidarnost prema Srbima. Oni nas vole, oni nas poštuju, u nama zaista imaju prijatelje, vide prijatelje i budite uvereni da u grčkom narodu imamo istinskog prijatelja, čak i možda mnogo više ovaj, to ste imali prilike da ja sam da osetim, dakle, kroz sve ove godine koje sam tamo provodio i provodim, zaista jedno veliko razumevanje i veliku ljubav i zahvalan sam. Neka bi Bog dao da se to tako nastavi i sa naše i sa njihove strane. I uvek kada vidim ovde studenta Grka u Beogradu, uvek se radujem. Nekad je to bilo, sjećate se. Grci su studirali ovdje kod nas. Studiraju i danas, znate. Ali to je nekada bila baš ovako jedna masovna pojava. Zato što u Grčkoj sistem obrazovanja je takav da ne može baš svako da studira, znate. Tamo nema privatnih fakulteta, ne može svako da se upiše na fakultet. Kriterijumi su malo, što se kaže, oštriji. I onda oni, a naši univerziteti se ovdje tamo priznaju akreditovani. Dakle, svaki univerzitet i fakultet koji je akreditovan ovdje, priznaju ga i tamo. Tako da Grci dolaze, studiraju. Ima dosta njih, najviše DIF obično studiraju, onda medicinu, znate. Ja sam imao priliku da upoznam ovdje u Srbiji gospodina Hristosa Aleksopulosa, doktora koji je predsjednik Nacionalnog saveta Grka Srbije. Tako je, ja sam ga pozvao da dođe, tako je, i koji je eto sada, inače, zahvaljujući Aleksandru Vulinu, to moram da kažem, on je prvi Grk koji je u Srbiji postavljen na neko rukovodeće mesto unutar institucija. U znak zahvalnosti za sve ono, njegova majka je bila poslanik u Grčkoj skupštini, inače veoma pomagala srpski narod, skupljala humanitarnu pomoć. On se oženio ovdje, sklopio porodicu u Srbiji, živi naravno u Ćupriji i sada je direktor Centra za porodični smeštaj i usvojenje u Ćupri. I ja sam ga pozvao preko Facebooka i tako dalje, preko neke. Bili smo u kontaktu, ali nismo uspeli. To je, pošto je njegova majka pomagala srpsku decu i on, organizovali su niz humanitarnih akcija, eto sada ima priliku
priliku da se brine i o ovoj deci bez roditelja na neki način. To je, samo sam teo da završim da je to jedan vid zahvalnosti Grcima, jer mi u Skupštini, na primjer u parlamentu, imamo, hvala Bogu, i treba i Albance i Rome, znate, ali eto, nekako sve ove godine jedan režim se nije setio da nekoga Grka negde postavi baš u znak tog poštovanja, i to ne bilo ko Grka, nego Grka koji vodi, dakle, koji ima nacionalni savet Grka Srbi, koji je član nacionalnog saveta, uvaženi profesor, dakle, doktor nauka. To je to udruženje prijateljstva, tako? Tako je. Tako da zašto ih ne uvažiti? Zaista, zahvaljujući Aleksandru Vulinu, on je prepoznao za vreme dok je bio direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, svu tu ljubav. Oni su dolazili da budu sa nama i prosto je sada kao ministar rada, zapošljavanja i socijalne politike, eto, postavio jednog Grka u znak zahvalnosti za sve što su Grci uradili. Zaista jedan lep gest i javno se zahvaljuje ministru Aleksandru Vulinu. Imamo vremena, taman toliko da vas pitam, koliko je težak grčki bio vama i koliko je nama teško? Kako oni čuju naš jezik? Znate kako, zavisi u kom periodu se uči grčki jezik. Ja sam ga učio kao mali sa 14 godina, znate, tada lakše. Drugo, mi smo došli, bili smo stranci, dakle, nas dosta stranaca, pošto je međunarodna se pravoslavna, govorio sam o toj školi, crkvena gimnazija, ali je bilo dosta i prosto nismo svi govorili baš engleski toliko tečno. Ali je bilo i veliki broj učenika Grka. I onda smo mi tako govoreći sa njima u početku rukama, nogama, znate kako bi rekli, tako smo naučili grčki, tako da sada kada govorimo, prosto se teško prepozna da smo stranci. Tako. Hvala Bogu. Da. Ali grčki jezik jeste težak, teži malo, pogotovo u početku kada ga učite, jer Grci inače brže govore. A imaju ono sve. Tako, ili imaju nešto što mi nemamo. Znate, imaju i akcente. Pričaju brzo. Tako, pričaju brzo, ali imaju veliko srce i to je nešto što te vodi. Znate, kada vidite kako su oni nacionalno svesni. Koliko su oni nacionalno svesni, to je neverovatno. Nigde vi nemate stranku, na primjer, u Grčkoj, udruženje građana koje bi kazalo, kao što ovde imate, na primjer, Čedu Jovanovića, koji bi kazalo da Kosovo treba da bude nezavisno. Oni se razlikuju po pitanju ekonomskog razvoja, po pitanju, ali kada je po pitanju nekih drugih tih, dakle, tehničkih stvari u funkcionisanju države, ali kada ih pitate za Makedoniju, svi su jedinstveni. Ma čak postoje i starokalendarci i novokalendarci. Verujte mi, svi se ujedine, ne postoji. Kada je štrajk neki, to se odmah idu štrajkovi solidarnosti. Za jedan dan blokirano sve. Ajmo ovako sada, da podsjetimo naše ljude koji su od, recimo, pre par minuta sa nama u ovoj emisiji. Sa nama je, moram da kažem, teolog, tako to, Miloš Stojković, ali poverenik manastira Hilandar. I ono što je možda još u ovom trenutku važnije, vi ste predsjednik, je tako, koalicije rasvijenih lica sa Kosovo i Metohije. Dakle, nastavljamo druženje u narednom satu, kada će biti tema upravo i o koaliciji, ali o Hilandaru i posebna priča o prijateljstvu sa gospodinom Ciprasom. Pa budite sa nama, idu vesti, ide nešto malo reklamica, pa onda ponovo se družimo.